Mirčiću. Reč prvo ima dr. Aleksandar Martinović, pa ministar Nedimović. Pravo na repliku. Izvolite. Vidim da se već danima vodi debata koja bi trebala da posluži kao argumentacija protiv ovih zakona na temu toga što navodno Srpska napredna stranka kupuje glasove i zbog toga pobeđuje na izborima. Ja želim da kažem samo nekoliko rečenica na tu temu. Pošto sam sa kolegama koji o tome govore bio u istoj stranci do 2012. godine. Da, gospodine Šaroviću, kad sam shvatio da sam magarac. Imam ja hrabrosti to da kažem. Godinama nema hrabrosti. Ali nije sad to bitno. Demokratska stranka je, poštovane kolege, krala izbore i 2007. i 2008. I sećate se koliko smo tada glasova osvajali. Srpska radikalna stranka. Imali smo po 70, po 80 poslanika. Zašto vam ovo govorim? Morate biti malo i samokritični. Najlakše je za loše izborne rezultate okriviti stranku koja je na vlasti i reći, eto, to je zato što oni dele paštete, naočare, mere ljudima pritisak, brašno, ulje i tako dalje. Pa to su radili žuti. Pa je Srpska radikalna stranka osvajala po 70, po 80 mandata. A vi sad kad ste došli u situaciju da ste na granici cenzusa, malo ispod cenzusa, malo iznad cenzusa i tako dalje, nećete da se zapitate, a ima li nešto što je možda problematično u našoj politici? Nešto što odbija birače od nas? Ja nemam ništa protiv, vi nastavite sa tom pričom. Krivi su oni koji dele paketiće, dele paštete i tako dalje. Delili su i žuti, pa smo ih pobedili 2012. godine. Mi smo njih pobeđivali ranije, ako ćemo pošteno. Samo što su oni imali, da kažem, veći pregovarački kapacitet, pa su uspevali da formiraju vlade. Ali po broju poslanika, pojedinačno posmatrano, mi smo njih pobeđivali na izborima. I sa njihovim fondovima za kapitalna ulaganja, i sa njihovim Pajtićima, i Đilasima, i crnim limuzinama, i tako dalje. Nije to njima mnogo pomagalo u izborima. Naravno, oni bi mnogo gore prošli da to nisu radili, ali hoću da vam kažem nešto drugo. Uprko svemu tome, mi smo osvajali na desetine mandata. Mi smo osvajali na desetine mandata u Skupštini Vojvodine, zna to i Mirčić. Mi smo osvajali, pa 2004. godine, koliko smo osvojili opština i gradova u Srbiji? Hvala. Samo u Vojvodini koliko je opština i gradova upravljala Srpska radikalna stranka. Ali hoću da vam kažem, nemam ja ništa protiv. Legitimno je da vi optužujete vlast. I kad ima osnova i kad nema osnova. Ali bilo bi dobro zbog vas da se malo zapitate da li je ovo što mi govorimo i da li je ovo što mi radimo baš ono što odgovara građanima Srbije. Hvala, hvala doktore Martinović. Po redosledu ministar Branislav Nedimović, pa gospodin Mirčić. Izvolite, ministre. Poštovani predsedavajući, poštovani poslanici, da ne bi sad ovo ispalo, ja tebe Vojvoda, ti mene Serdaru, u pogledu toga ko je enciklopedija, ko nije. Ja moram samo kažem da iz vaših tvrdnji sad sam video da ste vi u stvari neke stvari konstatovali. Da, činjenica da postoje takve stvari, činjenice su procesuirale i činjenice su one ugledale pravdu, kakvu god, na neki način, iako je, ja nikad neću zaboraviti kako je to bilo što je gospodin Martinović rekao malo pre, kako je to sve izgledalo pre 10 godina. Kakva priča o promeni izbornih pravila, promene zakona i ovoga danas sve što je na dnevnom redu, između ostalog i ovog amandmana koji je sad na dnevnom redu u pogledu ovog člana 2. Ljudi moji, u politici samo imaš ili nemaš dobru politiku. I samo imaš ili nemaš, izađeš po pravilima koja važe u tom trenutku, koja usvoji Skupština. Ne usvoji ih niko drugi. Pa oni su sami ta pravila, složit ćete se, usvojili. I sad im svako smeta ko nekoj babi, svaka sitnica. A niko se ne zapita, pa ni ovi koji danas, koji su to sve
po konferencijama za štampu predlagali neka promene pravila i birački spisak i sve ostalo, ja ne vidim nikog ovde, osim jednog. Ja ne vidim. Možda moja dioptrija od 3,5 ne dobacuje 10 metara odavde, ali je to tako. I meni očigledno da, pravu ste, možda je treba promenim naočar. Ali ima tu jedna stvar koja buni sve ovo. Šta god i kakva god pravila da date onom ko nema politiku, možete mu dati šta hoćete, on podršku dobiti neće. Hvala gospodine Nedimoviću. Reč sada ima gospodin Milorad Mirčić, izvolite. Mi srpski radikali zalažemo se za strogo poštovanje i sprovođenje zakona. Ne selektivno, pa kada se kupuju od simpatizera i članova Srpske napredne stranke, onda se to sprečava. A kad ostale simpatizeri i članovi, onda to valjda se smatra da je to u sklopu izbornog procesa, malo temperatura se poveća i tako dalje. Kada već govorite, gospodine Martinoviću, onda morate da budete jasni i precizni. Tačno je da je Srpska radikalna stranka ranije imala mnogo više glasova. Ali to je bilo potpuno drugačije biračko telo nego biračko telo koje je glasalo za Demokratsku stranku. Ali se umeđu vremenu nešto desilo, gospodine Martinoviću. Samo ste to preskočili. Formirala se jedna nova politička opcija koja je na bazi biračkog tela Srpske radikalne stranke pomoću obmana i laži napravila dobar izborni rezultat. Ne zaboravite, gospodine Martinoviću, da je vaš prvi predsednik partije bio Tomislav Nikolić, koji se u Skupštini Srbije javno deklarisao da se nikad neće odreći ideologije srpskog radikalizma i Vojislava Šešelja. A da smo mi koji smo ostali zajedno sa vama, mi smo izdajnici. To je bilo tako dobro upakovano, dobro urađeno marketinški, da su čak i oni najtvrđi, najokoreli radikali u jednom trenutku pomisli da je Tomislav Nikolić taj koji će doneti Srbiji preporod. Pa i vi ste sami mislili da će to tako da se desi. Videli ste da je to velika prevara. U suštini to je prevara od čoveka. I dalje jašete na tim talasima da vi, zagovarajući politiku koja je potpuno identična i politici Srpske radikalne stranke, ćete očuvati celovitost, suverenitet, integritet Srbije. Da ćete vi, kao i srpski radikali što su govorili, polako vreme pokazuje ko je ko. Nemojte vi da brinete da li će Srpska radikalna stranka biti iznad cenzusa ili nešto malo ispod. Naš je uspeh da smo opstali. Ne zato što ste vi formirali novu političku opciju, nego zato što ste imali neograničenu pomoć sa Zapada. I jedan srpski radikal da je ostao, to je uspeh za Srpsku radikalnu stranku. A vreme će izbori i na kraju krajeva građani svojim glasom pokazati ko će opstati i ko će voditi Srbiju. Sve to je zaludno, setite se samo koliko su socijalisti, pa i ovi žuti delili para i brašna i ulja i svega. Došao je dan kada o njima pričamo kao o davnoj prošlosti. Kada je to nešto što već se mnogi ne sećaju, kako to i ministar kaže Nedimović, a ministar Nedimović bi mogao da pomogne zato što on jedno vreme bio sa one druge strane, pa bi mogao da kaže o metodama kako se kupovali glasovi. Hvala kolega Mirčiću. Pravo na repliku ima Nemanja Šarović, pomenut po imenu. Dame i gospodo narodni poslanici, evo čuli smo od gospodina Martinovića, on kaže ne stidi se toga što je 2012. godine shvatio da je magarac. I on se time ponosi, to je, da kažem, u redu, ja u tome neću da mu smetam. I mislim da bi bilo dobro da čujemo i nešto više o tom iskustvu. Jeste da Slavica Đukić-Dejanović nije trenutno tu, ali da nam objasni on da li se on probudio jedno jutro pa se pogledao u ogledalo i tada to shvatio, kako se to gospodine Martinoviću tačno odvijalo. Mislim da bi to javnost volela da zna. Drugo je pitanje da li ćete se vi, na primer, 2020. godine ponovo probuditi pa shvatiti, ne daj Bože, da ste još veći magarac nego što ste bili 2012. Kako, gospodine Martinoviću, da vam bilo ko od građana Srbije nešto veruje? Vi pričate o tome da ste pobeđivali žuti.
pobeđivali do 2012. pa onda za ove koji su preuzeli ideologiju žutih rekli, ako ne možeš da ih pobediš, pridruži im se. Pa im se pridružili. Niste. Koga ste pobedili? Ministre koji su procesuirani u to vreme što su imali nelegalne fondove za kupovinu glasova na izborima. Ljude koji su bili vrhuška Demokratske stranke, koji danas sede u vašim redovima, koji su vam ministri, koji su vam državni sekretari, koji su vam visoki stranački funkcioneri. Pa kako ste vi to, gospodine Martinoviću, njih pobedili? Vi pričate o našoj politici. Naša politika je možda dobra, možda nije. To procenjuju građani na izborima. Ali za razliku od vas, mi u svoju politiku makar verujemo i pričamo ono što mislimo, iskreno. A vi danas pričate jedno, sutra ustanete, kažete ja sam magarac, promenite ploču i terate dalje. To je razlika, gospodine Martinoviću, između vas i nas. Hvala, kolega Šarović. Pravo na repliku, doktor Aleksandar Martinović, izvolite. Pa ima mnogo razlike između mene i Nemanje Šarovića. Ja sam Nemanju Šarovića u Srpskoj radikalnoj stranci pobeđivao na svakim izborima, iako sam raspolagao sa 10 puta manje para nego on. Evo, zna to Mirčić. Uvek su srpski radikali u Sremu, u onom delu Vojvodine za koji sam ja bio zadužen, dobijali po 10 puta više glasova nego u Beogradu, iako je Nemanja Šarović raspolagao sa 100 puta više novca od mene. On je politički jalov čovek. Njemu možete dati para koliko hoćete, on da premaši više od 2-3% nema teorije. Jednostavno, čovek ne ume taj posao da radi. Ali, ostavimo mi sad Nemanju Šarovića po strani. Gospodine Mirčiću, bez želje da vam dajem savete, radite šta vam je bolje. Ne brinem se ja da li ćete vi preći cenzus ili ne. Na kraju krajeva to u ovom trenutku niko ne može ni da zna. O tome će da odluče građani na izborima. Ja samo pokušavam da vam kažem da mi se čini, možda nisam u pravu, da se vi bavite temama koje apsolutno ne zanimaju građane Srbije. Ja sam slušao i danas konferenciju za novinare vašeg predsednika. Vi vodite neke ratove iz 2008. godine. To više nikoga ne zanima. Vi vodite rat protiv Tomislava Nikolića. Vi pričate o doktoratu, odnosno o diplomi Tomislava Nikolića, o doktoratu Jorgovanke Tabaković. Građane Srbije zanima da li će imati posao, kakve će im biti bolnice, domovi zdravlja, po kakvim putevima će da se voze, da li će im deca moći da studiraju, da li će moći da im da svojim starim roditeljima obezbede lečenje. To su teme koje zanimaju građane Srbije. Na tome radi iz godine u godinu Srpska napredna stranka. Kad biste mene pitali, ne morate da me pitate, ali vama u suštini nije konkurent na izborima Srpska napredna stranka. Teško da vi od Srpske napredne stranke možete da uzmete neki procenat glasova. Vi treba da udarite po Bošku Obradoviću. Tamo je vaše biračko telo. Vi se bavite Tomislavom Nikolićem, vi se bavite Jorgovankom Tabaković. Vi ne možete jednostavno, kako da vam kažem, mentalno da iskoračite iz 2008. godine. Sad je 2019. godina, vi se bavite temama iz 2008. godine. Tomislav Nikolić ukrao mandate, Jorgovanka Tabaković uradila ovo ili ono. A mislim, kako da vam kažem, to više nikoga ne zanima. To nikoga više ne zanima. Ali nema veze, vi nastavite da pričate o tome. Meni to ne smeta. Ja vam samo kažem dobronamerno, nemojte uvek da tražite uzroke za poraz u tome što neko nekome meri pritisak ili mu da neku paštetu, brašno i tako dalje, ili mu ne da. Ja ne znam da li je na kraju krajeva to tačno. Ja to nikad u životu nisam radio i nikad nisam dobijao glasove za svoju stranku na taj način. Ali hoću da vam kažem, pa zapitajte se malo vi, je li vaša politika ono što zanima građane Srbije? Hvala. Je li to ono što su životni interesi građana Srbije ili se bavite nekim temama koje danas u Srbiji apsolutno više nikoga
ne zanimaju. Možda političke analitičare, možda će jednog dana zanimati istoričare, možda nekoga ko bude za 10-20 godina čitao šta se dešavalo u političkoj istoriji Srbije, ali kako da vam kažem, to nisu životne teme koje su interesantne građanima. Hvala, doktore Martinović. Pravo na repliku, Milorad Mirčić. Izvolite, kolega Mirčić. Lepo je to, kolega Martinoviću, što pratite konferencije Srpske radikalne stranke. Nikad se ne zna što bi narod rekao. Ima nešto što je istoriji može da služi kao pouka. Radikali Nikole Pašića i novo formirani radikali nisu se svađali. Imali su zajedničku ideologiju, zajedničke ciljeve. I nema razloga da budete toliko ozlojeđeni što smo mi spomenuli 2008. godinu. I vi ste je spominjali. Ali mi samo govorimo hronološki da se ne zaboravi šta je bila taktika i strategija razbijanja, pokušaja razbijanja Srpske radikalne stranke. Ono što ste zaboravili u međuvremenu da kažete, mi govorimo ono što se dešava u realnom životu za razliku od vas. Vi nas vraćate u periode kada su državu Srbiju vodili Boris Tadić, Dragan Đilas, Vuk Jeremić i ostali. I svaki dan to ponavljate. Maltene, i vrapci na grani već znaju šta će vaši poslanici zajedno sa vama da govore. Kad nemate dovoljno argumenata, najbolje je spomenuti Đilas. Ako Đilas nije baš u tom trenutku, onda, kako kažete, našeg Bastaća. I tako. Znači, to interesuje Srbiju. Nemojte vi da brinete za sudbinu Srpske radikalne stranke. Narod, građani glasaju za one koji su ubedljivi, oni koji jasno predočavaju šta je realnost, a ne oni koji marketinški pomoću televizije i medija postižu u određenom trenutku određenu popularnost. To da je moglo tako, onda bi Lepi Boris bio doživotni. Prošla lepota, prošlo sve. Uostalom, ne glasaju građani Srbije za vaš program, za vašu ideologiju, jer je nemate. Glasaju za Aleksandra Vučića. On je ubedljiv. A kakvi ste vi, koji ste zajedno sa njima, sa njim, najbolje govori onaj skup u Spensu kad vas je poslao u četvrti red da vas on ne gleda. Ne misli na vas, gospodine Martinoviću, nego na članove vlade koji su najistaknuti. Da su uspešni, da ih narod voli, rado bi ih i on video u prvom redu. Rado bi i on prikazao ih kao uspešne ljude, ljude koji uživaju poverenje, koji imaju ugled i koji rade za Srbiju. Ne, nego marketinški koristite njegovo ime, njegov trud, njegovo nastojanje i na tome bazira i izborne rezultate, ali prolaze i to, ne brinite. Ali ono što je za kraj, gospodine Martinoviću, i dalje pratite zbivanje u Srpskoj radikalnoj stranci i čitajte sve konferencije, nije to loše. Hvala, kolega Mirčiću. Pravo na repliku ima Nemanja Šarović. Izvolite, gospodine Šaroviću. Hvala, gospodine Marinkoviću. Evo, ja se zaista ne ljutim na gospodina Martinovića, ali kako se naljutiti na nekoga ko sam za sebe kaže da je magarac? Znate, to što je on mene pokušao da uvredi, pa kaže da sam ja politički jalov, kad čovjek razmisli šta to s druge strane znači, da li to znači da je on politički plodan? Znate, izuzetno plodan, pa malo je radikal, malo je naprednjak, ko zna šta će se kod njega u glavi sledeće roditi? I dobro bi bilo, gospodine Martinoviću, da vi nama kažete sad koliko ste vi političkih stranaka u svom životu i u svojoj karijeri promenili. To još nismo istraživali, ali, znate, ta bolest preletaštva, toga ima mnogo. I čovek jedan puta kad krene tim putem, to onda strmoglavo ide. Pa ajte i vi recite bolje sami na vreme, da ne bude posle kao što vaš predsednik kaže, cepajte diplome. Ja očekujem da vaše kolege to što pre počnu da rade, jer kada dođete na tapet da se oduzimaju doktorske disertacije, magistarske, i da se oduzimaju diplome, falš diplome fakulteta, onda je kasno. Što se tiče politike, niste vi osvajali glasove zahvaljujući uspesima. Osvajali ste zahvaljujući lažima.
prva laž da ćete po dolasku na vlast preispitati sve protivustavne i protivzakonite sporazume koje su žuti potpisali za Kosovo i Metohiju. Pa ste obećali kancelariju za brze odgovore. Gde je ta kancelarija danas? Pa obećali 100 milijardi investicija. Pa obećali kanal do Soluna. Pa nema šta niste obećali. Obećali Mercedes da će da se proizvodi u Priboju. Nema šta vi niste obećali. Obećali ste najveća laž možda od svih. Obećali ste da nećete ni po koju cenu smanjivati penzije. I doveli ste ih na beda nivo, na mizera nivo. Oteli ste od onih od kojih nemate pravo. Hvala. Doveli penziju na 86% onoga iz 2012. E to ste vi, zahvaljujući lažima i medijskim manipulacijama, sedite u Skupštini. Hvala. Hvala kolega Šaroviću. Pravo na repliku ima doktor Martinović, izvolite. Ja sam Nemanju Šarovića pobeđivao u Srpskoj radikalnoj stranci. Dakle, u Srpskoj radikalnoj stranci. Šid, Ruma, Stara Pazova, tamo su radikali bili na vlasti. Neka Nemanja Šarović kaže u kojoj to beogradskoj opštini je on pobedio Demokratsku stranku. Nije pobedio ni u jednoj. A imao je na raspolaganju daleko, daleko veći stranački budžet nego što sam imao ja. Ali neću više da se bavim Nemanjom Šarovićem. Ja mislim da on više ni u Srpskoj radikalnoj stranci nikoga ne zanima. Kaže Nemanja Šarović da sam sve lagao i da nemam nikakve rezultate. Za razliku od Nemanja Šarovića koji u Srbiju nije doveo ni jednog investitora. Ja sam zahvaljujući podršci Aleksandra Vučića, vlade Srbije, u Rumu doveo 6 investitora i 6 fabrika. Danas u Rumu, svakoga dana na posao u te fabrike dolazi 1000 ljudi, samo 1000 ljudi iz Beograda i Novog Sada, ne računajući okolne opštine u Sremu. U Inđiji dolazi 2000. Pa što se tiče Hrtkovaca, a kažite mi, da li vam je Srpska napredna stranka pravila bilo kakav problem oko postupka koji se vodi, odnosno koji se vodio protiv vašeg oca? Da li je država Srbija pravila povodom toga bilo kakav problem? Pa sam Aleksandar Vučić je rekao javno na televiziji, pa nije Vojislav Šešelj paket pa da ga malo isporučite, a ja malo da vam ga vratim. Pa ko je zaštitio troje srpskih radikala da ne budu isporučeni u Haški tribunal zbog nepoštovanja suda? Nemojte time da se služite. Dobro, hvala vam. A što se tiče izbornih rezultata 2012. godine, pa znate vi vrlo dobro zašto mi tada, dakle, Srpska radikalna stranka nije prešla cenzus. Zato što je Vojislav Šešelj doneo odluku da se promeni predsednički kandidat. I vi to znate vrlo dobro. Samo što vi sami sebi to nećete da priznate. Ne bi Srpska radikalna stranka pobedila na tim izborima. Ali bi prešla cenzus. I to vam je rekao i Dragan Todorović. Dragan Todorović je lično rekao Vojislavu Šešelju. Bio sam prisutan na tom predsedničkom kolegijumu. Pa Vojislave, radiš isto ono što je radio Slobodan Milošević. Napadali smo Slobodana Miloševića zbog Mire Markovića, sad ti kandiduješ svoju ženu za predsednika. Kandiduj se ti. Pa nije ti prvi put, kaže, da se kandiduješ iz zatvora. Nije ga poslušao. Nije stvar u tome da li sam ja trebao da budem predsednički kandidat. Nisam ja imao nikakve šanse da pobedim. Niti je bilo koji Srpske radikalne stranke imao šanse da pobedi na predsedničkim izborima te 2012. godine. Ali smo imali šansu da pređemo cenzus i da uđemo u parlament. A to što nismo ušli u parlament, pa to je kriv predsednik Srpske radikalne stranke. Ja sam mu to i rekao 2016. godine kada me ovde... A samo se vi smijete, ja vam kažem hvala, ovo hvala, zato što vam mnogo želim vremena je da podelim sa vama neka dobra iskustva. Vi se smijete, ali ja sam to rekao i Vojislavu Šešelju. On je mislio... Zaklanjam, stvarno moram da reagujem na prekoračeno vreme. Takođe moram da reagujem na to što smo molim vas, zaista eklatantno kršimo
Poslovnik, jer smo se toliko udaljili od teme. Molim red u sali, određujem pauzu od 5 minuta. Ja ne mogu da uspostavim red, ja govorim nešto i kreće svađa, ma ja sam najgora. Ali 5 minuta pauze da bi nastavili zaista da radimo. Pa ne, sve je u redu, ali morate da dozvolite predsedavajućem da smatra da je jedna tema zaokružena i da treba da... Nemojte vikati na mene zaista, niko, ni sa jedne strane. Kad sam izbačena iz stranke.